na ovaj prelaz odi, prvo idem u vodu, ako nema neka ajko. Rekli su da je štamparska greška, da su dva puta pritisnuli slova lud. Zove se The Game of Life. Jelena, mit cvaj el, tako me zovu. Cvaj el. Epi meno, peri meno, da. You are the one, you're my number one. Ja mogu, ali je kasno. Neće grom, da fuku zemom. E, bravo. Jao, ispa, evo istime. To ne možemo tako, da se ja skinem, ali da to ne snimite. Onda može, dogovor, onda može. Prvi put gola pred kamerama. Pa ti bi to. Dižeš gledanost. Opustilo se sve to. E, sad. Ajde. Ajde, skidi se. Ajde. You? Tresu da. Mi se ruke. Pa što si ti obučen? Pa sad ću ja... Ne, pošto ne mogu da mirišem nogu, bez aha. Veze, mislim. Čekaj da mi ne snimi četvorku. Po koliko ima miliona gledalaca? Što ti dobro miriše noga. Ovde već postaje dalje rizično.